svaka njihova konferencija liči jedna na drugu, to je trla baba lan i pričanje sa nekim iluzijama, aluzijama, nebulozama i pretpostavkama. Tako da nema tu šta konkretno da se komentariše. Bazen će biti izgrađen, otvoren, na zadovoljstvo svih Piroćanaca, pre svega dece. Tamo ćemo se kupati dugo godina u jednom dobro izgrađenom bazenu koji zajedno gradimo sa Vladom Republike Srbije. Ako to ljudima koji govore o bazenu nije jasno i možda iz razumljivih razloga nije jasno, jer koliko se ja sećam, oni su u nekadašnjim nastupima na TV-u rekli da je to velika bačva za kiseljenje kupusa. A na njihovu žalost ovde će se kupati Piroćanci, pa i njihova deca će se kupati. A baš bih volio da vidim da li će se oni kupati. Ne bih da idem u detalje, ali su pomenuli, ja nikada nisam čuo od vas, čuo sam u narodu, o tome da će neko iz, neću govoriti ko, otvoriti most. Tako da su, da se i time na neki način koristilo ime i prezime čoveka o kojem navodno... Pa to, kažem, oni se koriste gradskim špekulacijama. Dakle, most će biti otvoren i to će biti svečano otvaranje mosta sigurno i to vrlo uskoro. Datum je jednostavno pomeren iz razloga što ljudi koji treba da gostuju i da otvore most su zamolili da se pomeri datum jer im ne odgovara sa njihovim obavezama. Govorilo se i o prijevama, o nekom iznosu koji je navodno smanjen. Dakle, direktan napad, rekao bih, na službene organe. Direktan napad na sudstvo, na pravosuđe, na policiju, to su vrlo često komentarisali ljudi koji su i sada komentarisali, imali konferenciju za štampu, ja se time ne bi bavio, treba svako da radi svoj posao, oni treba da se zamisle da li mogu da kao zakonodavna vlast koju predstavljaju, a to su poslanici u Narodnom parlamentu, smeju da komentarišu sudske i policijske odluke. E sad, bilo je tu još nekih pitanja koje su svakodnevna, od ulica, ne znam, bazen curi, ne curi i tako dalje, do nekih detalja koji su navodno činjenice, a mi o tome ne znamo ništa. Gledajte, to je pokušaj da se umanji vrednost angažovanja lokalne samouprave, okreniti se svuda se nešto radi. Menjaju se vodovodne cevi, asfaltiraju se ulice, most je završen, bazen je bukvalno pri kraju pred otvaranjem, renovira se most, gradi se fabrike u industrijskoj zoni, dakle, opšti ambijent u Pirotu je dobar i sad to jednostavno njima ne odgovara, pa žele da minimalizuju i da nekim gradskim pričama kažu, ma da, da, sve je to dobro, ali, i onda kreću neke ogovaranja. Kako komentarišete te neke njihove iznose kada su prijave u pitanju? Ja sam vam već rekao, znači, puno nebuloznih i neargumentovanih izjava ima u njihovim rečima. Sad, ono što me na kraju interesuje, a to je, s obzirom na način na koji se nastupa, Piroćancima, svakome Srbije dobra i može da se koristi argumentovana opozicija. Opozicija koja ima svoj predlog, opozicija koja ima svoj stav i opozicija koja na takav način vas gura da radite bolje. To je prvi deo. Drugi deo, ova opozicija u Pirotu je predstavnik vlasti. Ja od vlasti u ovom vremenu poslednjem, to sam i javno saopštio, sam čuo mnogo toga dobrog što se tiče Srbije. Ovde na lokalu to dobro ne liči na to dobro. U moru pitanja koje oni postavljaju, žele jednostavno da skrenu pažnju na jedno ključno pitanje koje njima treba da se postave. Šta su oni za vreme vršenja vlasti na republičkom nivou konkretno uradili za Pirot i Piroćance? Mislim na dvojicu poslanika. Tako je, na njih. Pa i na načelnika okruga, on je na vlasti. Koga je doveo u Pirot, gde je otišao, koga je primio, dakle jedna politika trla baba lan bez ikakvih rezultata. Oni su govorili o komasaciji takođe. O komasaciji treba da pričaju oni koji je sprovode, počeši od GIZ-a, kao nemačke nevladine organizacije, u saradnji sa Upravom za zemljište i Ministarstvom za poljoprivredu, do ljudi koji na terenu rade sa ljudima koji vrše komasaciju. Dakle, ima nekih pritužba, ima nekih žalbi, ali to se rešava u jednom normalnom postupku koje je, taj postupak je bio i u drugim mestima u državi gde se vršila komasacija. Dakle, sve ovo što ste čuli odbijate sa indignacijom? Ne odbijam, nego se čudim dokle više vođenje politike u sferama rekla-kazala.